Спонзор временске прогнозе – саобраћено предузеће «Ласта». Za dane vikenda očekuje nas pravo leto i visoke temperature. Nastavlja se period veoma toplog vremena. U Beogradu u subotu sunčano. Duvaće slabo umeren vetar severnih pravaca. Temperatura od 19 do 31 stepen. 4. jula u Srbiji sunčano i toplo. Duvaće slabo umeren severni vetar. Najniža temperatura od 13 do 19 stepenija, najviša dnevno 28 do 32 stepena. Nastavlja se period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje, poremećaja sna i nervoze. I narednih dana sunčano i veoma toplo. Temperatura će biti u intervalu između 30 i 37 stepeni. Spas od vrućina možete potražiti na beogradskim kupalištima Adi i Lidu ili na nekom od bazena. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja jer će indeks biti veoma visok i iznosit će u većini mesta od 7 do 9 mernih jedinica.